Kišovito vreme u kvalifikacijama kao i činjenica da nije bio u mogućnosti da testira nove gume nisu sprečili Vesnića da zauzme petu poziciju pred prvu trku vikenda. Međutim, na samoj trci stvari su se odvijale drugačije. Imao sam petu poziciju, dosta dobro sam startovao, tako da već u drugoj krivini sam bio, jednostavno borio sam se za prvo mesto. Međutim, tada je nažalost došlo do jednog incidenta kada je treći plasirani Grošek udario od pozadi Galaša koji je pritom odleteo bukvalno na mene i jednostavno iskrivio mi je prednje ogibljenje, udario mi je u prednji levi točak. Usled odustajanja u prvoj, drugu trku započeo je sa 15. pozicije, tako da očekivanja od nje nisu bila visoka. Odvozio sam trku samo da završim. Testirao sam nove pneumatike da vidim kako to zbog budućnosti radi. Došao sam do vrednih informacija, ok, uzeo sam neki bod, završio sam 10. U nastavku sezone, kako kaže, očekuje ga borba sa veoma jakom konkurencijom. Svi su preko zime radili, testirali, vežbali za razliku od mene koji nisam imao uslove za to. I niko ne može da veruje da sam došao bukvalno na prvu trku bez testiranja i proba, ali takva je situacija kakva jeste, dovijamo se, veoma skup sport. Sljedeći trkački vikend TCR šampionata Istočne Evrope održat će se 4. i 5. juna na Red Bull Ringu u Austriji.